partnerke ne mogu ni dan da izdrže da se ne posvađaju. Jovana Tomić Matora napala je svoju partnerku Sanju Stanković. Kako je već poznato, Sanja i Matora imali su poslednjih dana nekoliko žustrih raspava zbog kojih su se i raskidale. Večeras je Stankovićeva dala poslednje upozorenje svojoj partnerki. Ne želim, kad si tako govno, ako ti se sviđa, svađaj se sa nekim drugim, okani me se više, ti se ponašaš kao neka klinka. Nemoj da se dereš na mene, uzvratila je Matora, iako Sanja uopšte nije povisila to na nju. Uskoro ćeš postati stanac u mom životu, ako nastaviš tako da se ponašaš. Nemam želju da te poljubim, kad se tako ponašaš, obrusila joj je Stankovićeva.